Zaista je divan osjećaj videti vas u ovolikom broju danas ovde i veliko zadovoljstvo biti sa vama tu. Jako vas mnogo ima, voleo bi da i ljudi koji prate ovo preko našeg Facebook naloga mogu da vide ovu divnu scenu. Da se našali malo za početak, narodna poslanica Branka Stamenković nam stalno govori da nikad ništa veliko ne počinjemo dok je Merkur retrogradan. Sad, Merkur, ako niste znali, retrogradan, evo gotovo ceo decembar, ona kaže, kad nešto veliko počinjete za retrogradnog Merkura, uvek nešto krene naopako. Sad, Merkur je retrogradan ceo decembar i izgleda jutro su 8 časova, jel tako? Je prestao da bude retrogradan, tako da izgleda danas će biti sve okej. Okay. I pravo da vam kažem, malo će mi nedostajati taj retrogradni Merkur, jer u decembru, evo, poslednje dve sedmice smo uspeli da probijemo medijski mrak dva puta. Prvo ova Twitter afera koju su preneli svi mediji, a nakon toga nervozni ministar finansija koji ne može da istrpi argumente. Pa kad čuje činjenice, onda ustaje, pravi scenu i napušta salu. Obećao je da će me rasturiti tri puta. Imao je priliku nešto, ne bi ništa od toga. Tako da, bit će mi malo žao što nam odlazi ovaj retrogradni Merkur, međutim, nad Srbijom je nadvijeno mnogo veće zlo koje nas guši već dugo, dugo vremena. Ovaj decembar je bio uspešan za Dosta je bilo. Uspeli smo da pokrenemo i call center i ostvarimo direktan kontakt sa biračima. Do sada, verovatno to znate, jedino SNS je direktno kontaktirao birače. I verovali li ne, ljudi su željni kontakta, željni da razgovaraju sa nekim, da im kažu šta ih muče, pogotovo opozicioni birači, i to smo uspeli da ostvarimo u decembru. Ono što nam je takođe jako važno, preko raznih blatoida vlast plasira nameštena istraživanja javnog mnjenja. E, mi smo sada u poziciji da zovemo hiljade građana i da znamo kakvo je raspoloženje u Beogradu. Ne mogu da nam podmetnu probleme sa cenzusom, Dosta je bilo, nema nikakav problem sa cenzusom. U decembru smo uspeli da pokrenemo jedne nove nedeljne beogradske novine, zovu se Beogradski glas, i da time pomognemo da razbijemo medijski mrak. Vi već svi znate sigurno da Dosta je bilo praktično uopšte nema u medijima, iako smo najjača parlamentarna opcija u Srbiji. Biće da radimo nešto pogrešno i biće da postoji strah od ovoga što radimo. Taj Beogradski glas će biti otvoren za sve. Uređivaće ga glavni i odgovorni urednik, ne mi. Nama ne trebaju povlašćeni uslovi, nama trebaju jednaki uslovi za sve i onda ćemo pobediti idejama. Prešli smo veliki trnovit put od 2014. godine. Mnogi među vama su bili sa nama i tada. 2016. godine smo napravili izuzetan rezultat, niko to nije očekivao. Praktično, bez organizacije, bez novca, uz pomoć društvenih mreža, uspeli smo da ostvarimo rezultat od 6% na nivou cele Srbije, od preko 11% u Beogradu. E sad, nakon toga imali smo jedan pad na predsjedničkim izborima, svi mi smo doživjeli neuspeh. Ne zato što Dosta je bilo nije osvojio neke procente, nego mi nismo ni učestvovali tu da bi pobedili, da bi uzeli predsjedničko mesto, nego da bi pokušali da podignemo izlaznost i sprečimo pobedu Aleksandra Vučića u prvom krugu. Nažalost, nije nam uspelo. Neodgovorni kandidati nisu hteli da se dogovore, nisu nas slušali, i doživjeli smo svi zajedno jedan veliki poraz, trčali su više za svoje pozicioniranje i za sebe nego za opšte dobro. E sad, nakon toga, mnogi su se ponadali da je to kraj DB. E pa moram da ih razočaram. Mi smo iz toga svega izašli mnogo jači nego što smo bili. Zaboravili smo da iza nas stoje ideje, da stoji program i da mi ne odustajemo. I pored gotovo potpunog medijskog mraka i u takozvanim opozicionim medijima, mi smo uspeli da izgradimo DJB da ima najjaču organizaciju opozicionu Srbiju, preko 80 opština, motivisane članove zato što stoje iza ideje. I u čemu je naša tajna? Pa DJB je dosledan. Mi smo
dosledni. Mi se ne menjamo svaki dan. Mi znamo tačno šta hoćemo i ne pravimo trule kompromise. Mi smo uporni, ne odustajemo. Mi smo racionalni i ozbiljni. Mnogi nam to zameraju. Podmeću nam da nemamo emocije. Pa kažite mi, pogledajte dokle su nas dovele lažne emocije raznoraznih političara koji malo maze krave, malo voze traktore, neki voze migove i avione, neki imaju pse koji pokazuju, neki su lepi. Dokle smo stigli sa njima? Vođenje države je odgovoran, ozbiljan posao za ozbiljne ljude. I naravno da imamo emocije. Međutim, naše emocije nisu za politički marketing. One su u nama i one su pre svega u našem programu. Oni su u besplatnim udžbenicima, vrtićima za svu decu, vraćanju otetih penzija, uvođenju univerzalne socijalne zaštite. To smo mi. To su naše emocije. I zadatak koji imamo je da promenimo Srbiju. Kažite mi, kad vam se začepi neka cev u kući i zovete vodoinstalatera, je li prvo što tražite od njega da pokaže emocije prema vama? Da saoseća sa začepljenim cevima? Ili tražite nekoga ko će da popravi problem? DJB je program. Mi stojimo iza programa, to je ideja oko kojeg smo se okupili. Mi smo drugačiji, nismo ničiji, samo smo svoji. Nećemo odustati dok zauvek ne razmontiramo ovaj partijski parazitski sistem koji ubija Srbiju. Partijsko zapošljavanje, korupcija i burazerska ekonomija, lažni doktorati, kupljene diplome, to je nažalost Srbija danas. To hoćemo da promenimo. Srbiji nije potreban vođa. Srbiji je potreban sistem i jednaka pravila za sve. Svaki put kad čujem statut, ja se naježim, ne znam za vas, ovu preambulu, ona govori o tome ko smo. To je naša ideja, to je ono iza čega stojimo. Iza te ideje stoji cela organizacija ljudi koji veruju u to. Kod nas su političke organizacije u Srbiji naopako okrenute. Uvek se priča o liderima i oni su izgleda najvažniji, a onda su tu neke organizacije iza njih, uglavnom neki prelatača koji gledaju gde su oni tu, a tek na kraju dolazi program ideje. Jer čujete ikoga da govori o svom programu? E pa mi smo tu i govorimo isključivo o programu. Mi govorimo tačno ono što ćemo da uradimo. Šta je kod nas najvažnije? Pa ta ideja, taj program. A iza nje stoji organizacija koja će sprovesti i tek na kraju idu lideri koji pomažu da uradimo ono što smo rekli da ćemo da uradimo. Ovde smo se okupili da predstavimo beogradski tim. Nakon mladih, sa mnom na bini je, evo, ceo poslanički klub. Dosta je bilo, pozdravite ih. Imamo najjači tim. Imamo 4 doktora nauka sa pravim doktoratima, ne lažnim. Imamo najjači tim žena. Potpredsednica Jasmina Nikolić. Predsednica foruma žena, Tatjana Macura. Predsednica foruma osoba sa invaliditetom, Ljupka Mihajlovska. Veliki borac u Skupštini i kraljica retrogradnog Merkura, Branka Stamenković. Zamenica predsednika poslaničke grupe, Ana Stevanović. I tu je naravno i muški deo ekipe, od Dušana Pavlovića, Aleksandra Stevanovića, Miloša Boškovića, Ratka Jankova, Branislava Mihajlovića, Vladimira Đurića, Nenada Božića. Ustanite da svi ljudi vide. Oni se lavovski bore za sve nas u Skupštini Republike Srbije. E sad, na beogradskim izborima očekujemo dvocifren rezultat. Na tim izborima glasači će imati 3 različita izbora. Između Kurte, koji bi da ostane na vlasti i nastavlja da trguje jelkama, Murte, koji bi da se vrati na vlast i nastavi da vozi bus plus, i novih ljudi, neukaljanih ljudi koji zaista hoće promene. DJB hoće promene, nas funkcije ne interesuju. Ako osvojimo 15% u Beogradu, SNS će pasti sa vlasti, a DJB će pobediti na narednim parlamentarnim izborima.
i napraviti od Srbije zemlju u kojoj se lepo i rado živi. Pozivam vas sve da zajedno podržimo naš beogradski tim, koji će se ovde predstaviti posle nas, i da vam kažem, to su sve novi, neukaljani ljudi, ostvareni ljudi koji imaju karijere iza sebe, koji se nisu ostvarili samo u politici, koji tek sad ulaze u politiku i koji hoće promene. Ti novi ljudi su garant da će doći do promena. Oni su svi shvatili da promene neće izvesti neko drugi, da promene moramo da izvedemo mi. Jer znate, ako ne mi, ko? I ako ne sada, kada? Promena polazi od Beograda.